Не мога, брат, стани ту мач, ми мерцедес, сад са моје сузе, тако сад. Тоа ми е била омилена и која ми била ш... Да, Желјко Јоксимовић, оно, прилике све. Усто сам стварно имала кореографије, баш оно. Шта је? Стварно, баш. Ona je lepa, besna, porno i krimi. Sestra drugarica i zove se Mimi. U repu ima status geto zvezde. Ne Audi BMW, nego Mercedes. Znači, svidjeti se kako moj brat Mlati Siktača ovaj, pripremio. Znači, hvala ti puno Mlato. Rimeni malo ne liči na njega, ali on je baš mnogo dobar reper, brate. I baš me iznenadio. Ja baš mi drago. Hvala. I hvala tebi, naravno, na toj inicijativi za to. Ja sam jadno cijelu noć radila. Ćemo skidemo obrve. Nego šta? Gledajte sad trenutak istine. Ma dobro, imaš obrve, čoveč. Nemam, skini ih lepo. Ne laži narod. Jao, bože, znaš koliko smešna. Ja sam čak i kačila jednu sliku kada me šminkerka šminkala za neki spot crni smoky eyes, baš onako crni zift. I ona prvo kreće od očiju uvek. I samo mi skroz ovako bela moja koža, bez obrva i samo crno. Da. Ja sam to kačila iz zezanja tu. Tu sliku i neko je podijelio i rekao ja posle nervnog sloma. Ali bukvalno tako izgleda. Onda znam koliko je to loše izgledalo. E, a znaš šta, meni se isto dešava, pošto ja stalno šminkam prvo oči i posle teniko i to tako da ostane. Jao, koliko meni to najče. Obožavam taj proces. Zato što svaka najbolja šminka prvo deluje jako ružno. To je kao poenta dobre šminke. Svaka najbolja šminka na početku deluje ružno. Jel postoji za to neke na YouTube-u kao smernice? To ne bi smelo da se... Za šta? Da se govori primjer bič. Znaš šta, kod mene ja sam stavila da smijem da pričam. Iz prostog razloga što ljudi su koji mene prate, dugo su me gledali kako, znaš ono, samo tutorial, kako, znaš ono, samo crtam i to je ceo videoklip, to mi je na kraju iluzija. I onda od skoro, znači pošto sam počela da stavljam story, svi kao ono, ju, ona psuje jebote, pa psuje, živa sam, je, znaš. I onda sam rekla, ljudi, ja sam kao i sve normalne ličnosti i naravno da psujem i neću da se foliram. Tako da, i dolaze mi ljudi koji su slični meni. Znači YouTube to ne kažnjava. Ako neću da zaradim pare, a hoću. Zato ja na svim onim tutorialima ćutim. Što sigurno. Treba mi kinta. Po sljedeće što ide, tu ćemo malo više vremena da provedemo, da sredimo obrvice, morske pijevice, da. To što si imala, imala si sami želje da ti to da imaš. Ali mi treba definitivno neki mnogo dobar primer da bi stvarno se vidjeli. Imamo za tebe primer ovakav, pilu iz, to je ono što smo baš pričala s tvoje sestre, pilu iz kida. I bukvalno, znači, kad njega naneseš, to je ta boja, jačina. To što vidiš to je. Jeste, to što vidiš to je. Želi. A tu ispred tebe. Znači, Olga imala svoj brand Raki, ali je rasprodala. Znači, hit. Samo zamislite ona devojka kao se... Čekaj, ali neko rekao Rakija. Čim stigne nova, šaljemo ovo. Stvarno, to moramo da promovišemo. Moja porodica pravi Rakiju, inače, svi mogući. I Ćale pravi i rođaci svi prave, tako da uvijek je drugačija. Loza ili šljiva ide. Ili šljiva i šumadi ili loza iz Crne Gore. Sva sreća tu i sa znali, znači ne bi došla ti bez rakije ovdje. Ma veruj mi da mi nigde ne idemo bez rakije kad je imamo. Nažalost se rasprodala, baš mi je krivo. A da, sad je takva situacija. Dobro kad se rasprodala, to je dobro. Da. Na sljedeći put moraš jedno ljubiti dušu za mene. Ma ne, neću čekam sljedeći put, šaljemo čim napred. Da. Super. Mene je majka navukla na rakiju. Majka, rajde sine, jedno pre ručka, jedno pre ručka, jedno, dve, tri i tako. I navikla sam sa nešto mi lepo. Ovo će sad, znači sad što ti stavljam, to je lepak za kosu, za dlake. I ja to moram lijepo da unutra uguram i malo ću da ti pritisnem ovim češljićem. Ovo je neprijatno.
ovaj, ako si ono neka njanjava, a ne verujem da si njanjava. O, pa sad si, kad si mi to rekao, sad ne smijem da zajedno se, ali imam tu sreću, znači mene ništa ne pecka, ništa me ne čupa, ništa, znači baš onako, imam jako visok taj prag tolerancije, kako se kaže za bol. Jo, kog sam ja bila srećna kad si ti mene zvala, jer ja biti dugo želim da me neko tako našminka, razmišljala sam čak da li da odem sa ovim, da li obavezu. Da idemo, da, na krilo se. Zamislim. Ali rekao, ne mogu, ne volim toliko baš da privlačim pažnju, ono, više volim da idem malo više inkognito. Ali snima gdje je gozove pa jedan. Da, to bi bilo... To bi bilo epic! Dobra ideja, brad. To bi bilo epic! Da, da, da. Onako da se... A, kaže Olga koliko prsti. Dobro, kao neki paparacu fotke napraviš, znaš ono, mislim, taj tip fotke. Ono kao ja stojim u žarmancu iz daleka ona slika kao neka... Znaš ono, kad vidiš tako, samo bukvalno čudna slika. To bi bilo stvarno do jaja. Ovako, radila sam kao meduza, kad sam sama pravila. Kike sam uzela one raštačke i žice sam ubacila u njih i ovako sam ih stavila da stoje tako, znaš koliko je dobro. E to ja volim, brate. Ja volim najviše ideje da sam smisliš nešto. E to, da. I onda si automatski unikatan. Da. Ove, nije viđeno. E to mi je za prag bola bitno, zato što te žice su mi se sve vreme osjecala u glavu. Znači to je nešto me najviše bolelo u životu. I možda i jedino. Da, morala sam. Da izgleda se na kraj kako treba. Da, da, da. To pričala, ja sam išla na glumu kad sam bila mala i stalno mi je pričala... Stvarno? I stalno mi je pričala ta, kako se to zove, učiteljica glume recimo. Nemoj nikad da prečupaš obrve, u pubertetu sve devojke to rade i posle im ne ostane, ja, ono, stalno sam uradila baš to. Stvarno? Pa ja vidim, ono... I od onda šta imam pa mnogo manje rastu, da. Znači, imala sam neki normalan oblik i samo sam ih stalno čupkala i čupkala i čupkala i oni su samo postale duplo manje. Da, da, da. Nisam znala za to, čovječ. Kad pričamo o tim stvarima lepota, koliko je, na primjer, važno da po tebi taj fizički izgled? Na primjer, ti si toliko postala popularna od u Srbiji, ali totalno si ono, devojka iz grada. Iz kraja, ono najviše. Pa da, da, i normalna si. Gledam sad ove druge žene, pevačice. Kako interesantno, ja sam normalna, brat. A da, mislim, u mom svetu ti si normalna. Pa ja mislim čak da ja sam u svakom svetu, nego malo volim tako da napravim zanimljivo. I treba. Muziku. I sad gledam pevačice koliko ulažu u sebe. Znači, i usta, i grudi, i jagodice, sve živo da bi... napravila neku popularnost, da se istaknu, a ti si se istakla skroz ono u totalno drugom fazonu, brat. Da. Jel si imala kao neki trip šta ako ne uspe? Pa nisam, zato što ja... Kako će ljudi da me gledaju, kad nisam ovakva i nisam ovakva i nisam ovakva? Pa definitivno nisam, zato što meni mnogo bilo bitno to što pričam. Znači to što sam govorila o pesmama mi je bilo onako baš prioritet. A izgled je tu nekako da isprati u kojoj sam fazi, lirički, <Da. laughs> što se tiče razmišljanja i to onda da ću da izgledam ekstremno ili ću da izgledam normalno ili ću da izgledam kao muškarača. To je, zavisi kako se osjećam u tom periodu i šta želim da poručam. Ali sve o svemu to si ti. Da, to sam ja i nikada me nisu baš privlačile operacije. Ne znam, možda samo nisam bila tako vaspitana da mi izgled bude toliko bitan ili nisam takav tip devojke, ne znam. Pretpostavljam, moja mama nije tako neko opterećena tim i to. I onda možda mi je zbog toga tako sve išlo neko u drugom nekom smeru, a onda, pošto mi to nije toliko vredno da budem nekako što lepša, što lepša, što lepša, onda mi nikad nije bilo bitno, nikad ne bih mogla da vidim kao dovoljno razlog da istrpim neki bol. Dok je to onoga bitno. Mislim da je to bitno kao u tom smislu. Tako da baš onako volim taj neki, kako kažem, volim prirodan izgled i mnogo volim da bude uvek podložan svim mogućim promjenama. Znači ja sada kad bih bila baš seksi uvek, kao što kad imaš velike sise ili usne i to, onda retko kad možeš da izađeš iz te uloge da si seksi. A ja volim, na primjer, da ponekad budem... Transformacija da praviš. Da, da. Iluzija. Iluzija. Volim onako ponekad budem najneutralnija moguća i to ponekad mi baš mnogo prija tako da budem. Meni jednostavno ispunjava nešto drugo skroz. Ne volim da se bavim uopšte izgledom. Volim bukvalno da izgledam što mora što se tiče higijene. Što mora, jebote! Dok ti više peram ruke! Da, da, bukvalno. Ja kao mogu da operim ruke, da se istuširam i to je to. Da, ostavite me nije. Dosta!
našla. Pa taman, čoveče, taman. A je svuda, jevo. Znači što mora. Kako? Aj to ime da se dezinfikujem. Au, ovo je bila bukvama. Ovo je vrhunac, ovo je pa. Pa ja da ispoštujem sve što trebam. Brate. Prije sam tako stalno mijenjala boje kose i zajebala sam se mnogo. I bila sam i ćelava i blajkala sam je i... Stvarno, bila si ćelava? Da, da. Tako sam prvu pesmu, prvi spot sam snimila ćelava skroz. Na kjetu sam se šišala. Da, od 2012. je to bilo. I onda, kako sam sve izmenjala, kad sam se farbala u crno, preporodila mi se kose. Si mene zajebala. Pokazat ću ti posle. A sada bukvalno imam mikro. Ovo si imala obrve, imala si ne. Doviđenje. Ja se znam tako sada. Gde? Pa premeštam stvari iz studija, gde je moj muzički studij, idem u Crnu Goru neko vrijeme pa ću poneti tamo. Pa da, ja tamo imam kuću pa idem malo provedem leto. Kako malo idem u Crnu Goru na leto. Znaš koliko dugo nisam mogla i sada sve kako se mnogo stvari promijenilo zbog korone i to, mislim ću moći baš dosta vremena provoditi tamo. Ja jedno čekam idem obrve na sve čelo. Na sve čelo, da! Ja čekam nikad se to da izgleda. Viš koliko je to da ovako i 7 outfit i 80. Da, da, bravo, da, bravo, da. To je neki spot kao što je radio Ivano Gavrilović, ono primjerno. Kako je kidao, ne njega. Ja hoću s tom da džuskam. Da. I svi su bili tako, se sjećaš šta je? Mislim, ovo je, jel ovo je... Ja mogu biti najbolji, a što da nekad mogu biti, eto. Ja mogu biti najbolji, a što da ne. Ja sam eto završila kurs šminkanja. Stvarno, završila si kurs šminkanja, gde? Nemam pojma. Online, online. Ne, imala sam 18 godina. Stvarno? Pa da, nisam još, mislim, nisam imala pojma. Čekaj, a meni stalo sad, čekaj, stani ovako, znači ti si... Ja stvarno ne mogu da povežem Mimi Mercedes, onu Mimi sa YouTube-a i sve ovo što mi pričaš ovdje. A jo, bože, imam 5 miliona strana. Mogu ti pričam razno, kad je ovo vremena. Zavisi Mimi Mercedes, da te pogledam, sjajno, da upravitimo, da, znači, stvarno. Da, pa ne znam, naprimjer, završila sam kurs i za nokte i za šminkanje, onako kao prava. Mogu si da mi kažeš pre snimanje. Kao prava tinejdžerka, onako da u svaki slučaj. Za ne daj Bože, da. Da, nokte sam previše mrzela. Jel to mama bila ona, sine, mora da imaš neki zanat u rukama ili šta? Ne, mama je previše protiv toga. Mama je u fazonu u gimnaziju, fakultet, sve po besu. A ona nije u fazonu niko zanat, ja sam zanat za svoju dušu sa strane završila ovako. Ne, ja ne mogu da zamislim kako radiš nokte i make-up. Da, nokte, kupila sam i lampu i sve, radila sam drugaricama, sam jako loše radila. Mislim, nije toliko strašno bilo, ali nisu dobro bili. Previše strpljenja treba za to definitivno. Ma bre, one nisu da bili dobri. Da, loši modeli. Da. I ono, bilo mi je interesantno u tom periodu, ali na duge staze treba ozbiljno strpljenje za to i stvarno je moguće. Ja, ali šminku obožavam, baš volim da se šminkam i to. I završila sam taj kurs i naučila sam fino da se šminkam. Sjajno, ali ne... Pozitivna strana toga. Naprimjer, mogu samo za nastup da se našminkam i tako. Eto, to mi je... Ništa ovoliko ekstravagantno, ali mogu normalno. Da, ali ja sam u posljednje vrijeme čujem da dosta pevačica, razumeš, i jesenih zvezda same se šminkaju. Što je meni cool, razumeš, kad ti imaš nešto ono... Nemaš vremenu, pa su si da znaš... Nastup je pravi taj za koji bi bilo najbolje da umeš samo da se našminkaš. A za spot ja mislim da treba profi da te šminkaš minkirka. Uvijek je, naravno sam probala oba, ali mnogo je bolje da se profi našminkaš za spot. Jer nije isto kao što ti vidiš sebe u gledalu kao što izgledaš na kameri. Da, da. Tako da to uglavnom devojke koje su upućene u to znaju kako šta izgleda na kameri. Nešto te možda izgleda previše u gledalu je tačno kako treba za kameru. Da, da. Imam isto tu cijelu ekipu koja mi je baš mnogo pomagala za spotove već godinama. Mi smo se nazvali... Jel ne menjaš ekipu? Ne. A ne, to je... Ne, pa uvek može neko da učestvuje koji je umetnik, koji je dobar u svom poslu, na primjer. Kada radimo neki kompleksni spot, onda volim da... Tu i tamo, kada ima, kao kažem, osnova u odnosu na to kako je pesma, onda volim da angažujem i neke druge ljude koji su, na primjer, koji se baš bave konkretno tim nekim stvarima, kao što je režija ili kostim, ili tako nešto.
ali većinu spotova smo radili ovako mi sami, a najviše mi je pomagala Olga ovako od početka karijere. A dobro, Olga ti sestre, tu da. Je i znate, i, ovaj, i kad se i streskaš verovatno nešto na nju, je tako Olga? Neće da neće se naljuti, pa kako znaš. Ma, da, jeste, da te. Da. E, znači, sad nemoj samo, znači slobodno možda pričaš, ali nema pričanja. Da sad. Ovo nek ti bude naslovni deo klipa, ono. Ja ne znam zašto me ljudi ne razumeju. Da niče, naravno. Ja sam neshvaćena osoba, evo te. Ljudi su previše pričaju. Znači, ti si ljubitelj 90-ih. E, se sjećaš, brate, kako je taj spot bio, brate? Kako su svi igrali, kako je bilo tripi skroz, brate. Znači... Još bih volila da neko uradi tako neki spot. Ja sam naravno počela da volim 90-te kada se desi njihov prvi comeback. Da? To je u mom ulazku 13. godine. Mislim, u suštini slušala sam ja dance kad sam bila mala, se to ne računam, kad nisam bila svesna. Da, to se bilo razbira. Ali, meni kaže, mama mi tako pričala sam u koreografiji. Pesma i omiljena mi je bila energija, zašto moje suze teku sad? I onda uvijek kada dođu u gosti... Zašto moje suze teku sad? Da, imala sam previše smešno neku glupu koreografiju. I ali smešno zato što ta pesma uopšte nije za igranje, brad. I onda uvijek kada dođu... Ali realno, brad, šta si igrala je? Odgledat ću posle. Ali uvijek kada dođu u gosti moj posla i negdje... Mojte se trek švinkom da igraš, zašto da, u kako dobre ideje. Stvarno? Da. Ali... Pa to moram da vidim! Pa vrlo rado, ali umrećeš sam nekada to što ne može nestati za koreografiju. Pokret neki. Ali ovako kad dođu u gosti ja i postavim sve da sede, ja se popnem na sto i krenem to da demonstriram. Jo, majko, mila. Previše smešno bila. I onda smo saznali Dana Kokić živi pored nekih naših prijateljica i onda smo tako špionirali. Joj, nemoj to. A imali smo 5 godina, brate, nije ništa strašno, devojčice se bile, nego tako, na primjer. Dobro, baš ne bila. Vidimo nekada se pojavljuje mi... A... Ne, ne, ne mogu, brate, stani, too much mi, mi me tešim, sad su moje suze teku sad. To mi je bila omiljena i koja mi je bila još, da, Željko Joksimović, ono, prilike sve. Šta? Uz to sam stvarno imala koreografije, baš, ono. Šta je? Stvarno, baš. Tijelo vreteno. Da. Ja, tijelo vreteno! Znala sam cijelo ono iz plesa i to sam obavezno igrala. A dobro, morala sam birati Željka Joksimovića jer sam sa bratom igrala i onda... I onda je morala muško da bude, da ne bude on isti u svaki čin. To mi, to su te zanimljivosti kao što su šminka, nokti, što sam ti sve otkrila ovdje po prvi put. Ne, ljudi, šta je ovo skrivena kamera, evo ti bilo namjeno radine. I da, po, da, išla sam na glumu i ovo šta je zanimljivo, još tako sam u svojoj ulici okupljala sve devojčice, uvijek baš onako, čak baš sam previše napadna bila i smarala ih da igramo. I onda ja smislim koreografiju u Spanky. Ja ne mogu ovaj lajnje da izvučim, ono. Izdrži. Ja sam trpila to nasilje isto. Da, ja, aj, opiši svoje pravo nasilje što ti se desilo zbog plesa. I pričaj mi, najdje. Pa kada smo igrale nas dve, ja tako previše forsirala sve da igraju baš moju koreografiju. I samo uvek je bilo nešto sa laktovima tako naglo. Znaš kako taj plesni pokret. Pa 90. Da, i samo Olga bila iza mene i ja jednom budem u oko laktom. I ovako crno oko, imamo slike ovako, samo crno skroz ovako i pitaju mami tata šta ti bila, ovako ne znam. Ko onako žrtva nasilja neka. Jao, Olga! A naš, to je... Rani sestru, jebote! Milion puta smešnije bilo što ona bila toliko sitno i mršavo dete, ja samo godinu dana razlih između žena, a ja bila krupno debelo dete i onako samo bum. Imam tek smešno priču za ovo, bukvalno. Sad je pravi trenutak da ispričam. Da, ovo sve je to. Kad ću ovu priču da ispričam? Da, da čuje, da čuje. Može da nastavim? Čekaj bre da pričam neke gluposti, da te ne dekoncentrišam, da ne pričam. Čekaj, pazi, radim eyeliner i onda mi sad ovo pričam. Priči, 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 volim ja vodu. E, ovako. Da, i onda smo se tako okupljali svi da igramo to što sam morala, svi smo morali svačiti. E, bilo ono onako, sa nogom. Pa mislim, to nije baš bio neki bitan pohled. Najbitnije su bili ono. Dobro. I tako. Samo ovdje. Samo ovdje. A tako sam ovdje, da. I... Pa ja sam bila prema, ona je bila odmah iza mene, ja nisam izvalila i samo kao neki mnogo nagli pokret. Olga, da, nemoj sad dođeš u kadar, ljubim te. Neka nikada. Zajebana situacija. Samo da žuri neću. Samo da me vrati. I... Nemoj sad dok se šminka.
Ali, da, i onda smo tako, tako smislim, vežbamo koreografiju, prvo kao tu, ja smislim, s mama sve moraju tako igraju. I onda izvežbamo i onda zovemo ceo komšiluk da dođe kod mene u dvorište da gleda kako mi to igramo. Dobro. I onda smo kupile tako komšije, a to sve ljudi fazon, ono, roditelji tuđi, tako stari. Ćao! I... Dobar dan! A ugotovo! Pa pričaju za sve! Game over! Game over! Olga, kralju! Kralju, izvinite! Izvinite, popila sam! Ne razumem. E, a to su sve ono kao tuđi roditelji i neki matorci tu iz ulici. Ja ih zovem da gledaju nas kako igramo s Funkići. I onda ih tako, zato što nam treba publika, i onda ih tako okupimo, posjedamo ih na stolice. I, Čekaj, komšije su sedele na stolice. Da, mi moramo da igramo ovako. Ali imamo rizične komšije, što si? Pa da, imamo rizične, ali dobro, nismo mi to znali kad smo bile male. Čekaj, sad će rizične. Pa sad ću ti reći, zato što postoje jedna žena preko puta nas koja ovako, tipa, još generaciju starija, je li tako, od naših roditelja. Dobro. I ona je baš onako ekstremna vernica, brate. I mi krenemo da igramo i ona samo kaže joj, pa nemojte to, devojčice, u takvim kostimima, pa goli vam stomaci, bože, nemojte to da radite. I sada i naši roditelji svi postide jer ih je tako malo ono kao pa zonu šta ovo dozvoljavate deci. I oni nas ovako kao isto zaustave i ja, mi ono igrali već milion puta tako i sad odjedno ne možemo. I ništa, i sada mi se raziđemo, svi se onako smorili, ja otišla u hodnik i plaćamo onako kao kiše i kaže moja mama, pa dobro, ali umeš ti još milion, pošto bih dala da previše volim publiku, ali umeš ti još mnogo stvari da radiš koje nisu takvo igranje. Što im ne pokažeš kako si sama naučila sviraš čoban tera ovčica na mladu? Reci mi da nisam. Ne nisam! I uzimaju, a frulica je ovako na dve, a one prava stara. Ne! Ja sam stvarno skinula samo tu melodiju, bila sam praviše ponosna na to. I izlazim, i ja sam malo pristojnije obukla, i izlazim ovako pred komšiluk, uplakana skroz, ovako mi idu, kaže mama, idu mi suze ovako i dalje. I ja sam sina. E, to je stvarno prizor, ovo je ideja za sljedeći koncert, brate. Otvaram sljedeći dragstor. Ali mi smo znali, da su se nazivali kape što gore zategneš i mi smo to obučili. Ne, ljudi, ja sam s vama, mi mi Mercedes, who the fuck is this? E, dragi moji, ovako počinje hip-hop. Da vas naučim. E, pobedila sam, dobar dan, cukaj moj dečko. Malo pred sam vam pričala. A ja uopšte nisam provjela da je to smešno, brate. Ja sam mislila sam i dalje, ja smešno. Da li ste ta zvezda koja svira prolicu? Ja, pa to smete se zbog nekog drugog vadim prolicu. Ovo mi je, ovo, brate, znači, evo te, čekaj, spali mi trefavice. Ja, bukalo. Sine, je li to naš pas zavio ili? Prema, zato što je Niđa gore. Da Niđa možda ne zavio? Pa moguće. To je moj sin, on ima... Ima tikove. Ima tikove. Uredio on zdravstveno, nego... Traži pažnju ko kuće i onda nam zavija. A stvarno, baš stvarno? Da, zavija je stvarno. Jebote, koliko dobro. Kreativan način, brad. Hajde, neće ti mi uzmati. Pa, ako ti do sad nisu uzeli, daći mi ću. Ovo baci voli. Da, da, ovo ulazi definitivno. A šta snimaš? Hvala ti, sine. Snima se sve. Hvala ti, sine, sad si me onako. Ne, ja pričam i sada šta. Od ovoga ne može biti gore, znate. Dobro, zgodim. Za trepavice, ja sam skoro postala ambasador za ove ih trepavice, Veja Cosmetics ili Vejđaj. Prekrstit ćemo u Vejđa. Da, i brutalne su i prirodne su. I, i ja sad hoću da iskoristim priliku da stavim tebi ove trepe. Nemoguće da su toliko velike, a da se ne vidi uopšte početak kolekcije. Da. Vidiš kakve su nešto. Ja bi sa tebi da stavim ove napucane neke. Ajde. Ali ako za dužinu radimo ove... Da, Olga imala fazu, eto ja sam imala ove što sam rekla žensene, Olga imala fazu... Čekaj, stani, znači meni je Olga, izvini, Mimi, ali danas mi je Olga pobedala. To će vam Olga da te vide ljudi. Kako da stavim periku? Pa ne, mislim sad, ajde stavim periku. Ali evo, ja ću ukrenuti da pričam dok se Olga, ono nek se pojavi da se kao zvezda.
Ona je bila i piercer, dakle, i tako je vežbala da piercingu, ali u najluđem tinejdžerskom periodu je bila to, i, ne znam da se to zove tinejdžerski period, ali u najluđem periodu. A bilo sens. Da, nebitno, ali, ali smo jako ludo živjeli tada obe, a ona pogotovo. I brate, i ja prvi put kad sam bušila, htjela sam bušim ovo iznad usne, i otišla sam kod nje tamo u taj studio gdje je radila, i ona mi je probušila normalno tu usnu. I to i meni je posle nekog vremena ispala ta mindjuša i odmah mi je to zaraslo, brzo mi je ispala. I ja kao, aj mi opet probušiš, brate, i ona kao, ajde opušteno, doću ti kod kuće, brate, nekad kad smo zajedno, nebitno, ne moraš da se brineš što je opušteno skroz. I mi bili kod kuće tu sa drugaricama blejele i onako fino se zapile. I ona kao, sad ću ja to da ti bro. Mi znaš. Da, a mi smo tada bili u takvom periodu da meni to uopće nije bilo čudno kao to. To mi je da mi pijena sestra bušiš kod kuće u ovih dušu. Joj, kralju! Jao, bože, dragi, znači koja je to bila komedija? Kaže, idemo u WC, tamo je sterilica. Čekaj, mora i suknje da se vidi. A vi kako lepo lica ovdje, već upegla ovo svetlo. Wow, pa to ovo. Jao, kao WC. Uvi, kako smo istim bojama. E, da. A čekaj sam. Boga mi, Ogice. Da, welcome to the club. Ide, da ga ne šuće. To je horor se dešava. Ove drugarice, vrate, ne veruju u fazonu su. A one nisu neke drugarice koje su stalno gledali s nama, nego su bile ove dve iz Niša. I bilo su jako pristojne. Da, baš onako. I kao gledaju, pa ne morate to sada raditi, mi moramo. A i Olga me bode, nisam... mene boli, ispada i ona kao, setila se da dezinfikuje, hvala Bogu bar. Dobro. To mi ispada, ona govori, Olga bre. A ja sedim na veće šolje, ona je bože. Ja, znači ne mogu verujem, znači ajde. Očekivala će biti normalno. Stvarno. Horor. Jaj, brata, kako vas ne imate. I uspela da me probuši, ali je to bilo, bože me sačuvaj, brate. Ali posle ostala normalna sve ruke. Da, najnormalnija bila. Ja sam skinula sam svoje volje na drugi put. Ja sam sama sebi bušila sve to. Ono. Da, pa drugo, da, baš je onako, sve ostalo dobro radi, ali ovo je bila prevelika komedija. To je bilo opet. Idemo WC tamo iz terina. Čisti za jedno mjesto. I drago što si došla sa sestrom. Znači, sestra ti kida je. Vidimo. 95 najbolji. Meni je tijena najbolji. Koliko njena puta? Da mi sve bilo. Ovo, ja prvi wow. put ovo koristim sad. A iskreno možda i ovako da ostaviš samko. Od prilike će biti to. Ono. I ovako blendamo to. Pavila se s onim milim licem, onako, znaš, ono nežno i sad, brate. Ja, da čekam. Sad ti je milo. Sad nije Milo. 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 Sad je Milo. Milo. Mogu biti najbolji, a što da nekad mogu biti najbolji. Jo, što mi se sviđa? Brate, čekaj, ulazim u fazu na solo. Konceptualizujem. Jebote koliko dobro. Spremi se ovaj, za donje trepe. Jer će one baš da nam daju ono full advocat. A vidi nje, ona s ono sve mi radi, sve. Okay. Drag. Gotovo, vidio ga. Vidio ga. I jao. Prejako, brad. Okay, it's show time. Da. Bitch. I'm dancing, I'm popping now. My dancing is popping now. I'm dancing, I'm popping now. My dancing. Ništa što kažem nije dovoljno glamurozno za ovaj style. Moraš ti kažu, draga! Ja neka tepenja da govoriš. Sraćo. O, the protofing glass. Ove, jer ti se sviđa. Mnogo mi se ovaj sviđa. Ove, dragić. Savršeno je, draga. Jer ti je bilo lepo danas sa mnom.
Predivno mi je bilo. I ja sam moram normalno pričam, baš sam se pela. Da, ne smo, ljubimo, ne smo ništa. Da, ništa da, da radimo. Da. Samo me ovola da, da sam civilka i dalje. Totalno si moj tip ribe, majke. Ja, hvala. A ljudi, nadam se da ste uživali, ja, meni bilo, znači, to je jaja i mnogo volim kad radim s ovakvim ljudima. Hvala. I ovakve stvari, tako da vidimo se sljedeće nedelje. Bye, sisters!